Bela griva stiže u Šabačko pozorište. O Beloj grivi pričam sa mojim narednim gostima. Irena Ristić, rediteljka, Dušan Simić, glumac. Dobar dan, dobrodošli u emisiju. Dobar dan. Dobar dan. Dušan je nekako domaći ovde. Irena će nam biti u pravom smislu te reči danas gost, pa s obzirom da je rediteljka, evo imate priliku da otvorite ovo nedeljno popodne i priču o saradnji sa Šabačkim teatrom, ali da kažemo nešto i o predstavi koju ste radili sa već pomenutom ekipom. Mislim da verovatno Šabačka mlađa publika, a i starija, se seća Bele grive. To je knjiga Rene Gioa o prijateljstvu jednog divljeg konja i jednog dečaka. I mi smo pokušali kroz jedan specifičan način pričanja različitih priča da u stvari otvorimo pitanja ne samo prijateljstva, nego recimo i socijalne pravde, pitanja na koji način se borimo za neke odnose jednakosti ili odnose koji su nam važni i na koji način zapravo pokušavamo da ispravimo neke nepravde u onom delu života koji mi pokušavamo da ostvarimo sa nama bliskima. I meni se čini da je to važna tema i da je zapostavljamo, posebno je zapostavljamo u razgovorima ili u radu sa decom, iako deca vrlo rano prepoznaju šta je to nepravda i vrlo rano se suoče sa nekakvim nejednakostima u društvu, sa nekakvim problematičnim odnosima, to je tema koja se sa decom ne otvara. I na neki način mi kroz priču između razvoja prijateljstva između Foka i Bele grive pokušavamo da objasnimo šta su uslovi drugarstva, šta su uslovi prijateljstva, ali i na koji način se borimo za neke svoje lične slobode. Radili smo predstavu kao kroz u stvari korišćenje tehnike pričanja priča i u stvari svi ljudi koji su uključeni, svi umetnici koji su uključeni u predstavu su autori. Glumci su istovremeno, sem što izvode predstavu, autori priča koja su nastale po motivima knjige. Ja sam vodila taj proces kroz jedan koncept razmatranja četiri različite istine i svakog lika, svaki lik ima svoj prostor da kaže svoju istinu. A sarađivala sam sa izuzetnim saradnicima, sa Draganom Protićem koji je iz kolektiva Škart, koji je bio u stvari zadužen za scenu i za kostim, sa Borisom Mladenovićem koga verovatno znate kao frontmena grupe Jarboli, koji nam je napravio u stvari jednu izuzetnu akustičnu muziku i naučio glumce da ih izvode. I sa Tijanom Grumić, mladom dramaturškinjom, u poslednje vreme veoma često nagrađivan. Od glumaca u predstavi učestvuju Dušan Simić, Dejana Kostić, Siniša Maksimović, Vladimir Milojević, Ivan Tomašević i nekog sam zaboravila, Miloš Vojnović. Da, eto, mislim da nisam nikog zaboravila. Kojoj pozorišnoj publici je namenjena predstava Bela griva? Predstava Bela griva je zamišljena zamišljena tako da je gledaju svi koji su stariji od 6 godina. To znači da je ta predstava za mlade, ali i za odrasle. Jer zapravo koncept predstave jeste da se provodi kvalitetno, slobodno vreme sa najmlađom publikom, a ne samo da je nekako eksportujemo u pozorište pa bežimo na neka druga mesta, nego da u stvari bude predstava zanimljiva i odraslima. Dušane, malo čas je Irena nabrojala ansambl Šabačkog pozorišta koji realizuje ovu predstavu. Kakva je bila saradnja sa rediteljkom? Ti si imao priliku da sarađuješ sa mnogo reditelja. Da li je Irena nešto zahtevnija u odnosu na prethodnike ili ne? Dobro, s Irenom je bilo stvarno lepo raditi, zato što je rad s jedne strane bio opuštajući, s druge strane bio naporan. I sasvim drugačiji proces je iza nas. Dakle, nismo radili klasično predstavu, smo dobili tekst, seli, čitali, izašli na scenu i postavili tu predstavu na jedan klasičan način, nego smo radili potpuno iz jedne druge vizure. Iz toga smo prvo dobili knjigu, pročitali knjigu, podsjetili se tih knjige, svi smo je čitali, naravno, u detinjstvu, a onda počeli da pričamo u stvari celu tu priču iz neke naše vizure, iz vizure našeg lika, što moram reći, to sam rekao Ireni, da je to možda nama u nekom trenutku bilo i naporno i zahtevno, pa možda smo i bežali od toga, ali zaista kako se sad evo ovaj rad približava kraju
kada smo imali smo par kontrolnih proba sa decom, znači deca su neka već pogledala ovu predstavu, što je, mislim, jako lepo. Nama je bilo lepo da imamo interakciju sa njima i lepo je kad pohvatate te oči, kada im ispričate tu priču, kada od njih dobijete neko pitanje, dobijete neki odgovor. I zaista verujem da je ova predstava izazovna za glumca u tom smislu da testiraš sam sebe, neke svoje granice, u smislu koliko si u tom jednom ograničenom mizanscenu koji imamo u tim punktovima, koliko možeš da budeš interesantan, da držiš pažnju, da testiraš svoju ličnu koncentraciju, jer predstava uopšte nije lagana. Što se toga tiče, svi radimo kao sat, imamo isprogramirano vreme koliko nama traju priče i koliko nam šta traje, što je onako veoma neobično za pozorište, a s druge strane testiraš sebe koliko možeš da budeš interesantan i da negde probiješ te svoje granice. Tako da svakako taj rad je bio s jedne strane drugačiji, izazovan i verujem da smo napravili dobru predstavu. Stvarno može svako da je pogleda i da uživa na svoj način i svoje vizure. I može svako da gleda predstavu 4 puta, to nismo rekli. To je zanimljivo. Zato što kada publika dođe u pozorište, oni se dele u 4 grupe. Tako da ako krenete od mog lika na početku, čućete jednu vizuru. Ako krenete od, recimo, lika Antonija, čućete potpuno, sklopit ćete drugačiju priču, kao kockice. Tako da svako može 4 puta da gleda jednu istu priču i da čuje na drugačiji način. To je posebnost ove predstave. Da, da. Da, ideja je da zapravo branimo 4 različite istine i da ih pratimo sakupljajući priče. Tako da sva deca i svi odrasli koji dođu da učestvuju, oni imaju zadatak da sakupljaju te različite priče i da prave neku svoju konstrukciju. U tome nam pomažu, pored glumaca, i asistenti i asistentkinje iz Šabačkog omladinskog pozorišta, omladinski klub Šabac. Izuzetno talentovani mladi ljudi koji se brinu oko naše publike, oko animacije naše publike i u stvari ih vode od jednog dela predstave do drugog. Tako da u stvari predstava je negde na granici između instalacije i jednog pozorišnog projekta koji ima sve aspekte zapravo dramske umetnosti. Dušane, znaš već kakve su predstave do sada igrane u Šabačkom pozorištu. Da li se Bela griva razlikuje od onoga što je šabačka publika bila u prilici do sada da vidi? Neke tvoje prognoze kao glumca, koliko će trajati i koliko će biti na sceni pozorišta? Pa, potpuno je drugačije. Mislim da naša publika, ni starija ni mlađa, nije videla predstavu ovakve vrste. Jer deca od kada uđu u pozorište, zapravo kada dođu da gledaju predstavu, oni da bi došli samo do nas, glumaca, na scenu, moraju da savladaju određene prepreke. I sve je nekako napravljeno na taj način da deca jednom vrstom interakcije, pomaganja, što negde jeste poruka ove priče, poruka o jednom velikom prijateljstvu između ljudi i dečaka i konja, zapravo zaista velikom prijateljstvu, da deca pomažu drugima da se prvo popnu na scenu, savlađuju prepreke, potom su i oni učesnici te predstave. Dakle, oni mogu u mom izvođenju ili drugih kolega da izmene tok negde priče s nekim pitanjem, a imaju mogućnost da savlađuju određene prepreke da bi prošli do narednog punkta. I ono što odvaja kraj predstave od drugih predstava jeste što kada se predstava završi, kada se glumci poklone, klinci ne obuku jakne i izađu iz pozorišta, nego ih mi pozovemo na jedan lep razgovor koji vode upravo asistenti u predstavi iz Omladinskog kluba Šabačkog pozorišta i sa njima vrše jednu vrstu razgovora interaktivnog gde deca učestvuju, kojim se lik dopao, šta im se najbolje dopalo, kako su razumeli sam komad, što mislim da je jako lepo to osvestiti kod njih. Tako da verujem da će ova predstava imati svoje trajanje. Možda, mislim, ružno je reći, ali kao zbog graničnog broja, ali možete gledati 48 dece u datom trenutku, jer tu jednu ekipu čini 12 dece, znači 12 puta 4 je 48, ali verujem da će trajati i da će biti lepo prihvaćena, pogotovo iz razloga što može da se gleda više puta, ne samo jednom. Ova priča, taj nepremostivi jaz između publike i glumaca, vratila me u detinjstvo, kada su glumci zaista bili nedodirljivi. Nekako se u današnje vreme sve menja, idemo u korak sa svetom prateći neki trend, ali činjenica da živimo u eri digitalizacije. Koliko se mladi danas zapravo interesuju za pozorište i koliko, recimo, te neke školske obaveze, digitalni svet, komunikacije, može njih da natera da dođu u pozorište mimo onih školskih obaveza, odnosno odlazaka u pozorište kroz institucije kao što su škole? Ja mislim da zapravo svi mediji koji su vezani za nove tehnologije, a nisu to više baš nove, ali
za recimo savremenije tehnologije imaju jak uticaj na njih, posebno socijalne mreže naravno, više način kako pristupiti određenoj generaciji, a samo što mi se čini da je možda pretpostavka da deci i mladima po svaku cenu i treba zatrpavati različitim sadržajima zato što oni nemaju neku dobru koncentraciju i hoće da imaju 17 tabova otvorenih, da je to možda malo upitno. I mislim da je pozorište zapravo sa svojim živim kontaktom, sa nekim živim tajnama koje oni mogu da dožive i u koje mogu da uđu, nešto što im je potrebno. Tako da mi u stvari smo pokušali kroz malo sredstava, kroz zapravo odnos sa glumcem, kroz neki zadatak koji oni imaju da urade, kroz neku intimnu, vrlo intimnu atmosferu, pošto u predstavi se maltene čitava predstava kroz nekakav šapat, svi šapuću u predstavi i prave malu zaveru. Zapravo, ona je i neka vrsta antiteze savremenog sveta u kome je sve bučno, u kome su vam stalno otvoreni 17 zadataka koje treba da uradite i gađaju vam koncentraciju sa svih strana i svih mogućih medija. Tako da, jeste to neki kontrast zatvaranja u neki svet u kome intimno možemo da ispitamo određene priče. Bela griva startuje utorak i igraće se sve dok postoji potreba. Premijere faktički imamo 4, upravo zbog priče o malom broju publike koji može da prisustvuje. Dakle, 19. i 20. februar, 18. i 20. časova i 27. februara, to je sreda, znači ona tamo, poslednja sreda u februaru od 18. časova, tako da to je za sada za februara, verujem da će biti u martu i aprilu, maju. Tako je, očekujem publiku da dođe da pogleda i da zaista uživa u ovoj predstavi i da nekako te poruke koje sama predstava po sebi donosi u potrebe upravo u ovom vremenu, pričamo o toj tehnologiji, da se malo više socijalizuju jedni prema drugima i da imaju taj živi kontakt, a ne samo preko telefona i da imaju prijatelje ne na Facebooku nego u životu, zaista pravi iskreni prijatelji. Postojeće, dobit će člansku kartu družine Bela griva, tako da tu će da im bude upisano sa kim su gledali predstavu, u kojoj grupi, tako sledeći put mogu da gledaju nekako drugačije. Hvala na odvojenom vremenu i učešću na Nedeljnom popodnevu. Želim uspeh Šabačkom pozorištu i glumcima sa ovom predstavom. I dođite da gledate. Obavezno. Bili smo u Prnjavoru na otvaranju vrtića. Fondacija Novak Đoković uložila je više od 32 miliona dinara u adaptaciju stare zgrade Doma zdravlja, tako da je Prnjavor dobio jedan od najsavremenijih vrtića u Srbiji. Šta su Jelena i Novak Đoković rekli za našu televiziju? Tom prilikom gledamo u narednom prilogu.